U verovanju naših predaka, a tragovi se nalaze u narodnim pesmama, jeste da velike elementarne nepogode najavljuju sudbonosne događaje. Mislila sam da je jedina lekcija da izdržim lošu energiju kući sreće, održim reč i završim rad zbog koga sam i došla. Ali desilo se da sam se našla u mnogo težoj situaciji. Halo. Ćao, Eva, kako si? Joj, sutra treba da mi bude lete, još uvijek nisam dobila papire. Ovi iz ambasade kažu da nije njihove vlasti kad će biti gotovi. Sa druge strane, gazde me veoma jasno isteruju i daju naznake da će me sutra voziti na aerodrom, bez obzira da li ću dobiti papire. Pa, imam neke drugare na Gran Canari, da li možeš da stigneš do Las Palmasa? Aje, a ja sam na drugom ostrvu, a prevoz između ostrva je ukinut. Mogla sam i da ostanem tamo i da se objašnjavam sa tim visokospiritualnim ljudima šta je plemenitost i pravičnost, ali ipak sam odlučila da odem. Ostala sam na aerodromu bez ideje kuda ću i šta ću. Gledala sam nasmene Mađare kako bez problema prolaze kontrolu i odlaze do aviona. A meni su iz ambasade dali utešne reči, govoreći: znate li koliko je Srba na ulici? Poznavala sam ekipu koja je iznajmila apartman u Elmedenu, gradu na obali, i sa njima sam se već čula i dogovarala da ću im se pridružiti ukoliko ne mogu da uđem u avion. Pozvala sam ih sa aerodroma, oni su zasedali i odlučili ipak da ih je strah da ja možda imam koronu. Dali su mi broj ipak neke devojke, meštanke, pa sam kod nje i dobila neki privremeni smeštaj. Preko Facebooka sam došla do oglasa da se iznajmljuje soba u mesto La Pelada, blizu El Medana. Oglas je postavila Ranga Devi i ona mi je dala broj Maurija, Maurija je dao broj Bruna, tako sve izgledalo čudno. Ali nisam mogla da biram, spakovala sam se i otišla direktno na adresu. I sada već mogu da se opustim, jer za narednih mesec dana imam plaćenu. Claro, hombre, el día que nos dejes salir, todo el mundo hace deporte. Fucking night, Friday, in the quarantine, what to do the next day, nothing.
hay una que me diga lógico qué es. Nada, por eso Gutito voy a tener que sacar cita con él. Ono što je dobro kad je market udaljen 2 km jeste što sam mogla svakodnevno da šetam. I tada na putu od Apelade do Medana sam se osjećala živom. Skoro po svakog dana bismo gledali primenjivanje najnovijih mera u ime korone. Pot, and especially now, and I will give you the camera to record me trying this mate. Okay. Look the Gracias. Face, eh? This is the important part. Yes. The face. In the first moment when the people drink this. Yes. Drink, the expression sharing, of their face. Sharing drink at Corona time. Yeah. If we get sick, we get sick together. This is like a mixture of tobacco and tea. Evo ga, ovaj sa daskom. Znači, sanjao je dasku i surfi, svaki dan provaravao vesti kad će moći ponovo da surfuje. I konačno su im dopustili. E, da se ovaj bas nije plašio mene, mogla sam da šetam svaki dan. Ali džab. Evo i carice. Naše divne Artemise, izgleda da je ono nešto merko surfovanje. Naše divne skotne mačke, koje će najverovatnije da se okoti za par nedelja. I ona je moja cimerka, ponekad spavam u krevetu. Jedna divna mačka. Evo ga Dani. Ode Dani. Nikon surfim! Zašto je Pelada asistent snimanja? Pored energetske podrške, njene stene su bile i organski stalak.
kada su nam dozvolili da šetamo od 6 do 10 ujutru, odlazila sam na obale. Na stenama zapljuskivane talasima žive krabe. Veoma su plašljive i posmatram ih iz daleka i čime opaze, pobegnu. One se nekom neverovatnom silom kojim je priroda dala drže za te stene čvrsto, da ih more ne odnese. Ipak, okean je noću nemiran i mnogi od njih izbaci. Šta tu presudi? Koliko se jako, snažno drže za stenu, koliko je jak talas koji ih zapljusne ili koliko se dobro sakriju. I koja je smrt lakše? Onih koji uginu van vode ili onih koje talas razmrska od stene u parem parčeta? A sada se upravo spuštamo do mog najnovije prebivališta. A to je jedna soba koja se nalazi u garaži. E sad sam totalni underground. I na njemu ne postoji ni jedan jezik ovog sveta. Ni kineski, španski, korejski, engleski, francuski, srpski, ni jedan. Samo jezik prirode. I dođem ovde da se ispričam sa talasima, suncem i sa ovim vulkanskim stenima. Sve je krenulo nizbrdo u kući od kada je par preuzeo upravljanje. Potpuno se promenila energija, dominira pasivno-agresivno jer sve što njima ne odgovara, to je problem. Znaju da sam ja nekako uslovljena da moram da ostanem ovde jer mi se non-stop jedan za drugim otkazuju letovi. A Deni mora da ostane, mislim mora, nema mnogo izbora i mnogo ne žele da prime njegovog psa. Najdivnijeg psa na svetu, ali ljudi prosto nisu pet friendly, kako se to kaže. I izgleda da su počeli onako džonom da nas ocenjuju, jer misle da nemamo izbora i baš je loša energija. Kuče sandvič po tuti. Ja ti da se popnem na scenu, a da pri tome moj dragi fotoaparat ne prekine da snima. Brava moma kapini, brava moma kapini, mrala mome kapini na popovi gradini, ofama na mana man. Brale mome kapini na popovi gradini, ofama na mana man. Čim je vetar stao, počela sam da spavam u bašti. I svakog jutra gledala sam ljubavnu priču naše mačke Artemise. Ovaj. Mi smo svi tipovali bili na jednog belog glavanju, ali s obzirom kako izgledaju mačići, ovo im je otac.
alovera postelu u cirku dela prazan. On mi je odgovaralo da me prima u šestokrevetnu sobu. I ona je u podrumu, ali barem prozor iznad zemlje. I gleda na baštu. Vlada tamo jedan trezveni kapitalizam. Ali zar se može išta drugo očekivati u ovo vreme? Ovo se zove mimikrija. Ovo je jedno govno pseće koje ovde prenoćilo. Na ovoj divnoj plaži na kojoj se ljudi kupaju. Vidite, mimikrija. Op! Evo kako se najplašljiviji pas na svetu pripitomio. Mogu da mu priđem na metar. Dana? Dana? Negi? Dana? Dana? Yes, that's the best message. Yep. Letovi ka Budimpešti su nastavljeni. Ambasada je potvrdila da mi nisu potrebni nikakvi papiri da mogu slobodno da se vratim kući. Poslednje noći imala sam najlepšu šetnju i najprijatniji razgovor. I znala sam da nema slučajnosti i da je razumljivo ako kažem da je sve sa ovom što se izdešavalo bila labamba i da sam u najtežim momentima zamišljala melodiju i tako bi zlo nestalo. Labamba u stvari znači sudbina. Bitka sa nevidljivim neprijateljem je nama sa prostora poznata, samo je sada ta bitka globalna, drugačija, a pitanje ko je neprijatelj i u čemu je pobjeda, ostaju bez odgovora.